Zdravo, ja sam Petar Stanimković, a danas ćemo pogledati šta je Triatrek. Za početak da vidimo šta imamo ovdje. Imamo jednostavnu sliku bolnice, u ovom slučaju to je bolnica iz serije House MD. Imamo jednostavan pokret kamere iz ptičje perspektive. Ono što ćemo raditi je, koristit ćemo bužu 4, da utrekujemo ovu sliku, da dobijemo 3D tačke, kako bismo mogli da eksportujemo 3D kameru i koristit ćemo neki 3D software, ubacit ćemo dodatni element u tu sliku. Kada odaberem 3D view, mogu da pogledam kako ovo izgleda u 3D-u. Vidimo da se kamera nalazi tamo, vidimo odakle dokle se kreće i vidimo sve tačke koje je utrekavao. Držeći shift i levo dugme, mogu da se krećem kroz ovaj pogled. Sada sve što treba da uradim je startujem max. I sada kada se startuje max, jednostavno nađemo ovu scenu, odnosno što je izbacio bužu, jednostavno ga prevučemo u max. I ono se otvori. To je to. I sada jedino što mi ostaje da uradim je da ubacim sam tekst. Odaberem tekst, u frontu ga napravim. Napišem da piše house, smanjim ga da bude drastično manji, a okrenem ga tako da bude okrenut ka kameri. Tako nešto sad jednostavno samo poravnam. Ovdje se dosta lako vidi otprilike koja orijentacija treba da bude ovako nešto. To je otprilike to. I kako god ga pomerem, on apsolutno se dobro prisutio zato što je bužu jako dobro odradio svoj posao, jako dobro je otrekavao sve. Ok, sada kada smo to namjestili, ostanem da u materijalima još namestimo neki materijal. Ok, odabrat ću neki Arc and Design standard materijal. Jednostavno zadeliti tona i kliknem na render. Dosta je dobro, sad još mogu da doradim taj materijal malo. I na samom kraju mogu naravno da promenim tekst u neki drugi font. Kada pustimo, dobili smo gotov 3D track.